Stoltenberg strahuje za NATO posle Putinovog govora o nuklearnoj doktrini. Odlazeći generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg strahuje za NATO i Ukrajinu zbog predloga predsjednika Vladimira Putina da se ažurira ruska politika nuklearnog odvraćanja, rekao je on govoreći u Atlantskom savjetu u Vašingtonu. Ovo je način da se zastraši Ukrajina i da se zaplašimo mi da je ne podržimo, rekao je Stoltenberg. Cilj je sprečiti one koji pomažu Ukrajini da se brane, rekao je on. Vladimir Putin je 25. septembra na sastanku Saveta bezbednosti Rusije predložio da se razgovara o pitanju ažuriranja osnova državne politike u oblasti nuklearnog odvraćanja. On je naveo da Moskva zadržava pravo da upotrebi nuklearno oružje u slučaju agresije, uključujući i ako neprijatelj koristeći konvencionalno oružje stvori kritičnu prijetnju suverenitetu. Prema njegovim rečima, Rusija će na isti način postupiti i u slučaju agresije na Belorusiju. Prenosi portal alo.rs.